Ćao svima i dobrodošli u još jedan novi video. Po ko zna koji put ću da vam se izvinim jer sam opet bolesna i opet pričam kroz nos i stvarno se trudim da da ne zaostajem sa videima, da ne pravim neke velike pauze, iako je ovo drugi put za mjesec dana da sam se razbolela. Stvarno ne znam šta mi je i prosto počinjem da mislim da ću svakog mjeseca sad ovako u tom periodu od 20. do 20. nekog 30. nije ni bitno da budem prehlađena i nekako postalo mi uobičajeno skroz. S obzirom da sam tek sad shvatila da vam nisam snimila favorite od marta, aprila i maja, što zaista mnogo vremena, znači to je period praktično pola godine, što je zaista dugo i prosto ne znam kako sam uspjela da ispustim, da vam ne snimam te videe. Sve sam nešto planirala da vam snimim favorite leta, pa sam to preskočila, pa eto, sad je kraj oktobra, danas je 31. Tako da sam stvarno pokupila sve što sam obožavala, možda ne samo toku oktobra, pojedine stvari sam možda koristila i u septembru, možda čak i u avgustu. Baš je onako šarenoliko, ima i šminke, i kozmetike, i proizvoda za kosu, i proizvoda za telo, tako da ću krenuti, čini mi se, od najsitnijih detalja, to će biti šminka. Mislim da mi je oktobar bio mjesec kad sam najviše eksperimentisala sa šminkom, da sam se praktično ne možda šminkala svaki dan, s obzirom da sam išla i u teretanu i da, iako sam imala svakodnevno neke obaveze, izlazila sam iz kuće bez šminke, možda sam samo stavljala maskaru, olovku za obrve, labelo i možda ponegde korektor ako je trebalo. Tako da, eto, prosto nekako mi se čini od kad sam nagomilala toliko novih paleta sa senkama, da se prosto trudim da isprobam svaku što je više moguće i baš sam se posvetila tome. Tako da, ajde da vam pokažem šminku. Prvo, nešto što sigurno znate da će da bude u favoritima jeste Burgundy paleta od Maybellina. Kao što znate, snimila sam vam recenziju za nju, link ću da vam ostavim dole. Ja stvarno koristim ovu paletu svaki dan, verovali vi ili ne, i dalje nisam isprobala sve kombinacije, svaki dan znači stavljam nešto drugačije i menjam i stvarno je nešto što može da se nosi uz svakakvu garderobu, čak i ako su senke, preovlađujete neke crvenkaste i ciglaste nijanse, mnogo lepo deluje i uz roze garderobu. Međutim, ja nemam sad nešto toliko roze stvari, ali pre neki dan sam nosila neki roze džemper i mazala sam ove senke, tako da je to super. Nokti su mi dalje bordo, verovatno zbog ovoga. Danas sam obukla i Bordo Dux, uz koji senke idu fenomenalno, tako da, eto, sad sam videla da vam je u Liliju paleta 909 dinara, ja sam je platila 1300, to je 400 dinara manje i mislim da za 900 dinara dobiti koliko, 2, 4, 6, 12 nijansi, stvarno prejeftino, tako da ukoliko volite te neke nijanse, mislim da vam je ovo za jesen sad fenomenalno, čak i ako hoćete na poklon nekome da kupite, mislim da nikako nećete pogrešiti sa ovom paletom. Sljedeće što sam koristila u oktobru, što vam eto nisam pokazala jer nisam snimala novitete, nekako nisam uspela da skupim sve na gomilu i da vam ih snimim, iako ste me pitali da li će biti noviteta. Ima pojedinih stvari koje su mi nove, međutim, eto, prosto to su sve neke sitnice i nije dovoljno da snimim neki dugi video, tako da ću vam kroz ovakve neke videa favorite ili neke recenzije pokazati sve te stvari koje sam kupila. Dakle, L'Oreal Paris True Match kameni puder, njega ste vidjeli, čini mi se, u
video recenzija ove palete gde sam vam rekla koje sam proizvode sve koristila prethodno. Dakle, puder je u nijansi, o bože, koja je ovo nijansa, gde sam ja to videla? Ima zalepljena, kako se zove, zujalica, tako da ne znam da li ja to mogu da skinem da vidim, ili je ovo boja, beige door, golden beige, tako nešto. Dakle, ja sam ovaj puder dobila od tetke, ovako izgleda i ima ogledalce i ovaj sunđerčić. Dakle, tetkina drugarica je došla, ne znam iz koje zemlje, nemam pojma, i donela je neke poklone. Moja tetka se, jel te, nikad ne šminka i donela mi je puder i pitala da li koristiš ovaj L'Orealov. Ja sam bila u fazonu, pa ja imam tečni L'Orealov puder i koristim ga pa sigurno sad evo već godinu dana, ali nikada nisam kupila kameni puder i iskreno baš mi je trebao neki svetli kameni puder, s obzirom da sam onaj Rimmel prestala da koristim, nešto nisam više bila zadovoljna njime, nisam videla da mi on matira lice i da mi to drži. Posle toga znate da sam kupila dva urina, jedan kameni, jedan onaj mineralni, s tim što su oba pretamna. Ja jako i dalje idem u solarium, povremeno, ne više tako često. I dalje imam tu crnu boju, s tim što su ona dva pudera zaista tamna, tako da onaj kameni koristim ponekad kao bronzer, dok onaj mineralni u prahu baš ne znam u koju svrhu da iskoristim, tako da ću ga verovatno ostaviti za sledeće leto, i s obzirom da je sad jesen, hladno je vreme, doći će i zima ubrzo, nekako želim da koristim neke svetlije nijanse, jel te, da ne odskačem mnogo i da ne odem taj veštački izgled preplanulosti i svega, tako da mi ovaj puder svetli L'Orealov zaista dobro došao, mnogo mi lepo zamatira. Jeste da ja šminku nešto ne nosim, evo, da vidite nijansu, jeste dosta svetlije od moje ruke, ali na licu super deluje. Jel te, ne znam po koliko sati, obično to nešto na kratko, tako da bi, ne mogu da vam kažem da će ceo dan drži mat, međutim za taj period vremenski koji mi treba, meni je ovo odlično. Sledeće što ste takođe videli, čini mi se u prethodnom videu, jeste Sense the Fall Lashes Mascara Extreme Volume and Curl. Dakle, rekla sam vam da je ovo definitivno trenutno moja omiljena maskara i da je obožavam. Trepavice su mi odlične sa njom. Ona je u Liliju 380 dinara, dok je u DM-u 420. Ne znam zbog čega je ta razlika, ali eto, prosto da znate da vam je u Liliju jeftinija. Sledeće takođe je Sense XXL Long Lasting Velvet Matte Carmine u nijansi 06 Soft Nude. Dakle, ovo je bilo neko limitirano izdanje, njega nema više, ja nikako da ga potrošim i evo ovih dana baš ga nešto mažem zato što sam shvatila koliko je stvari lepa i prirodna boja. Tako da, eto, to bi bilo to. Baš je onako nekako kremast, imam taj neki slatkasti ukus vanile. Sledeće je NYX olovka Peekaboo u broju 860. Nju sam vam takođe spominjala u nekom videu. Definitivno moj životni favorit što se tiče olovaka za usta. Mislim da nikad neću prestati da koristim zato što obožavam ovu boju, neku nude, boju mesa. Tako da odlična i nekako vam da puni taj efekat na usnama, što je zaista meni fenomenalno. Prosto ne morate da koristite ništa od onih peckavih sjajeva, karmina ili prosto nemate potrebu za pumpanjem usana ili tako nečim. Sa ovom olovkom ona je fenomenalna. Dakle, sledeće je Labello Lip Butter sa kokosom. Ovo mi odlično neguje usta preko dana, s obzirom da kad odem u teretanu prosto namažem samo Labello i mislim da mi je to sasvim dovoljno. Noću, s obzirom da na cijelo lice namažem kokosovo ulje, pređem malo i preko usana, tako da noću ovo ne koristim, ali za preko dana je fenomenalno, odličan proizvod, miriše na kokos. Prelepo, s tim što je meni, jel te, zapušen nos, pa baš mi mirisi nisu toliko intenzivni, ali okej.
Sljedeće nešto za što se uopšte nisam nadala da će mi biti favorit jeste Trendy Tap Expert Illuminating Fluid and Base. To sam vam također pokazala u prethodna 2 videa. Ovo je primer od Trendy Tapa. Ima ovako pumpicu što je zaista super. To mi se mnogo sviđa. Stavim 2 pumpice na cijelo lice i lice je toliko mekano od ovoga, toliko lepo. Pripremi za šminku. Ja ne znam, ovo jeste da ima taj kao neki illuminating moment, da ima taj neki šimer, međutim to se na licu uopšte ne vidi. Tako da, onako je malo kao hidrantna neka krema, masnjikavo i tako. A evo, ovdje se recimo vide šljokice. Prelepo se to sija, međutim na licu se to ispod pudera uopšte ne vidi. Tako da bih vam zaista preporučila, eto, ko ima normalnu i suvu kožu, da može da proba ovaj primer. On je negde oko 700 dinara i ima 30 ml. Mislim da je to bilo to od šminke. Dakle, sad ćemo da pređemo na negu lica, jel te? Ajde tako da vam formiram, jel te? Da grupišem stvari, ovako, mislim da bi to bilo to, da. Ovako, prvo je krema Anju Vital noćna krema za plus 25 godina. Znate da ovu koristim, pa ja mislim više od godinu dana i uopšte ne znam koliko sam ovih bočica potrošila. Večeras treba da poručim Avon, tako da ću uzeti još jednu. Meni ovo traje negde najviše mjesec dana. Definitivno moja najbolja krema od svih koje sam probala. Ja ne znam, prosto nemam reč kojom bih opisala koliko je ova krema dobra i koliko neguje lepo moje lice, tako da, eto, jeste da imam 22, nemam plus 25, ali meni ova krema zaista odgovara fenomenalno. Sljedeća je La Roche-Posay, dakle ovo mi je nova, onu koju sam kupila u avgustu sam potrošila. La Roche kremu ne mažem svaki dan, mažem je isključivo u momentima kad mi je lice stvarno u velikom haosu i kad mi je potrebno to nešto malo jače od ove kreme iz Avona i od kokosovog ulja, znači nešto što će mi brže smiriti lice. Ovo je Effeclar Duo Plus, dakle ona vam je oko 1850 dinara u Liliju, ne znam po apotekama da li je jeftinija, ali eto, meni traje negde do 2 meseca, tako da mi je ovo odlično i stvarno mislila sam da prosto nisam imala nešto mnogo poverenja u te La Roche-Posay proizvode. Svi su pričali o tome, a s obzirom da sam ja mnogo tih preparata iz apoteke probala za lice, nisam bila sigurna da li smijem da uložim toliki novac opet za kremu, za gel, za cink, za termalnu vodu i sve to. Međutim, sve sam to kupila i svaki proizvod mi je toliko dobar, fenomenalan, da mislim da zaista vredi dati novac za te proizvode za lice. Ako imate problematičnu kožu, uložite u to i verujte mi, možda nećete vidjeti razliku za 10 dana, za mjesec dana, ali za 2 meseca i više, verujte mi, primetit ćete razliku i nećete se pokajati što ste dali novac za to. Pritom ovi proizvodi nisu nešto što se kupuje, jel te, na 2 nedelje ili na mjesec dana, dakle traju 2 meseca, možda čak i više, u zavisnosti koliko problematičnu kožu imate, da li vam je konstantno problematična ili prosto vam se desi period da vam iskoči nešto na licu, pa morate da pojačate tu negu, tako da, eto, meni uopšte nije žao što sam dala novac za to. Moje lice mi je na prvom mestu, tako da, eto, prosto za to ću uvek dati pare. Sljedeće La Roche-Posay Effeclar gel za umivanje, dakle ovo je veliko pakovanje plus 50%, ovo sam kupila u Nišu u avgustu, dakle u Nišu u Liliju je bilo sniženje u tržnom centru Stop Shop. Zaista sam se oduševila koliko je veliki popust bio na La Roche proizvode, što kod nas nikad nisam videla, iskreno, i non stop čekam te neke akcije da bi kupila sve ove proizvode i da bih stavila po strani da imam zalihe, a ne da plaćam po punoj ceni, s obzirom
da kad je popust razlika je znatna. Ovo sam platila negde oko 900 dinara tad. Jako mi se sporo troši, ne znam koliko vidite, i sestra i ja ga koristimo, a potrošile smo pa pola negde za koliko, za 2,5 meseca, tačno 2,5 meseca. Vrlo malo je potrebno na mokre dlanove protrljate dok ne napravite penu, onda se umivate. Ja ovo ne koristim baš svaki dan, tako da šta znam. I kad sam koristila svaki dan, samo sam primetila da mi je koža malo suvlja i malo zategnutija, tako da sam onda proredila korišćenje, možda koristim svaki drugi, svaki treći dan. Ne ujutru, konkretno koristim uveče, ujutru koristim isključivo kada mi se u toku noći kokosovo ulje ne upije skroz, nego mi onako ujutru ostaje malo masnija koža, tako da se onda umijem i tad njim. Ovo konkretno ima, sad ću da vam kažem, 300 ml, što je fenomenalno, odlično, moj veliki favorit i uvek ću ga koristiti. Sljedeće nešto na što sam se vratila, Garnier, ova roze micelarna voda. Dakle, juče sam kupila još jedno pakovanje, pošto je u DM-u sad na sniženju 370 dinara. Iako sam probala sve ove Garnier, definitivno tvrdim posle isprobavanja svih tih da mi je roze najbolja i da mi apsolutno ne izaziva nikakvu iritaciju na licu, super skida šminku, tako da, eto, neću mnogo nešto da pričam o njoj. Sljedeće je kokosovo ulje koje zaista trošim jako brzo, vidite koliko mi je ostalo. Znate da ga ima u zdravoj hrani. Sad sam malo promenila rutinu, sad uveče kad se umijem, očistim lice i sve, namažem prvo kokosovo ulje, pa tek onda kremu i to znatno bolje deluje. Pričala sam o kokosovom ulju, ja ne znam kako da se namestim da bi imali malo više svetla, da sve to ne izgleda žuto, jer zaista ne volim kad su me vidi žuti, ali šta da radim. Da, pričala sam o kokosovom ulju. Predlog za vas koji koristite kokosovo ulje, ako putujete negdje i prosto vam je nezgodno da nosite cijelu teglu, a imate neku manju bočicu koju možete da prebacite. Ja sam konkretno prebacila u ovu bočicu od NutraFX ulja iz Evona i nju sam sad nosila u Bečej, dakle mnogo je lakše i prosto nekad uveče kad hoću da stavim ulje, da ga otopim, pošto je sad ono u čvrstom stanju, a treba mi naravno u tečnom. Mnogo mi je lakše da stavim u čašu vrelu vodu i da stavim ovu malu bočicu u čašu i da čekam da mi se otopi i prosto ima gore ova pumpica, i onda ja pumpicom uzmem par kapljica i onda doziram, na lice koliko mi je potrebno. Tako da, eto, to vam je samo mala preporuka šta možete da uradite. Sljedeće što sam također koristila, pa ne samo u oktobru, nego koristim konstantno svakog meseca, proteklih ne znam nija koliko, to je Aphrodite Gel Remove Spots. Jako brzo uklanja bubuljice, mislim da sam o tome već puno puta pričala, ali eto čisto da vam kažem šta sam to koristila i šta zaista znam da pomaže. Ovo mi je u Liliju sad na sniženju 409 dinara, tako da je eto i to povoljno. Ni ovo nije nešto što se brzo tako potroši, traje mi pa sigurno mesec, dva, ne znam sad konkretno da vam kažem, ali traje tu do 2 meseca, možda čak i više, kako kad, zavisi koliko ga koristim. I posljednja stvar za negu lica je nešto novo u DM-u, što nisam vidjela, skoro kad sam vidjela odmah sam kupila, a to je, morat ću ovako da vam držim da biste vidjeli kako to konkretno izgleda. Ovako, ovo je maskica za lice, znate one njihove maskice koje su 105 dinara, dakle maska se sastoji iz roze maske i zelene maske. Zelena maska se znači maže na T-zonu, na čelu, nosi, na bradu, dok se ova roze maska maže na obraze. Dakle, ovako su dve kese, ja sam je koristila 2-3 puta i zaista sam preoduševljena ovom maskom. Za 105 dinara dobijete neverovatnu
masku. Sad ću da vam kažem šta piše. Ovako, Balea multifunkcionalna maska za lice za normalnu mješovitu kožu sa šarenom glinom. Roza je za obraze, a zelena za T-zonu. Maska za obraze uz pomoć gline nežno matira zahvaljujući ulju jojobe, neguje nežnu kožu obraza. Ekstrakt akaj bobica i pantenola potpunjuje kompoziciju ove formule. Maska T-zone sadrži antibakterijsku salicilnu kiselinu i kombinaciju odabrane šarene gline za čišćenje pora na čelu, nosu i bradi. Na taj način se apsorbuje višak masnoća. Ekstrakt algi dopunjuje ovu formulu. Dakle, sastojci su savršeni. Dakle, postoji to nešto što vam iščisti lice, a sa druge strane postoji to ulje koje vam neguje deo lica kom je potrebna hidratacija. Oduševljena sam ovom maskom, na mom licu super deluje, zaista mi onako lepo iščisti kožu i hidrira je i eto, prosto mislim da je ovo nešto što morate da probate s obzirom da je jako povoljno. A evo, još uvek imam, znači ja sam 2-3 puta mazala i imam za još ne znam koliko, pa za sigurno 4 puta, tako da je odlično. Sljedeće što ću da vam pokažem je nešto za nokte. Ne znam da li sam vam rekla, nemam više gel na noktima, dakle opet mažem lakove, što jeste malo komplikovaniji proces i da mi opet to nešto oduzima vreme, ali bože moj šta da se radi. Ovo je Golden Rose lak koji je također bio u nekim favoritima jer i dalje mnogo volim ovu boju. Ovo je broj 66. Dakle, to je ovo što trenutno imam na noktima. Ovo znate da imate u Liliju, 100 dinara su, eto, ovo je nešto što sam koristila u oktobru. To mi je prava neka jesenja boja i eto, kad su mi nokti malo ovako kraći, volim da imam te neke bordo nijanse. I nešto što kad sam dobila mislila sam da mi neće trebati i zaista ga uopšte nisam koristila do skoro, dok se nisam setila u stvari da ga imam, a stoji mi tu tako na stolu gde mi je šminka, mada ja tu ne obraćam pažnju na mnogi proizvode koje mi stoji ovde u policama, a imam zaista brdo stvari. Moja sestra kaže da prosto imam parfimeriju sopstvenu u sobi. Tako da, to je istina. Kad uđete u moju sobu, pa činilo bi vam se da ste ušli u neku parfimeriju, s obzirom da nema čega nema. Tako da, ovo je sprej iz Avona za brzo sušenje laka. Sad je u katalogu 229 dinara i poručit ću ga naravno, zato što sam ja cijelu bočicu potrošila jako brzo. Vidite kako mi je malo ostalo. Ovo zaista neverovatnom brzinom osuši lak na noktima. Ima, sad ću da vam kažem koliko mililitara, da li to uopšte piše, negde 50 mililitara. Mala je doza je dovoljna da vam se nokti osuše. Dakle, jeste da ima taj neki onako uljeni efekat kad poprskate, mada možete da sačekate dok se to suši, tako barem ja radim. Sačekam da mi se osuše nokti i onda taj višak, spreje koji je ostao, ja lepo utrljam oko zanoktice i to, i mogu da vam kažem da zaista lepo neguje. Kad sam posljednji put radila nokte, dakle imala sam brdo zanoktica i to me užasno nerviralo, bilo mi je suve kože tu. Sada nema ničega, ne znam da li to konkretno do ovoga ili do kreme ili do prosto, ne znam stvarno do čega je, možda je to prošlo samo od sebe, međutim kažem da ovo lepo deluje baš zbog tog uljanog efekta. Odlično je, ne znam da li još negde postoji taj neki sprej kao za ubrzano sušenje, međutim evo Avonu vam je sad ovo povoljno 230 dinara i ako zaista nemate živaca i nemate vremena, čekate da vam se ovako osuši, ja nemam zaista, ovaj sprej je super sredstvo. Sad ću vam pređem na proizvode za telo. Dakle, prvo je Balejna kupka Perlen Zauber, šta god to, pošto je ovo na nemačkom, ja nemački ne znam. Bako, žao mi je, nisi uspela da me naučiš za moje 22 godine.
Ovo je gel za tuširanje sa ekstraktom bisera i mirisom ruže i ljubičice. Dakle, ovo je moja sestra dobila za rođendan od drugarice, ona je to donela njoj iz Nemačke, mada ja mislim da je ovo bilo kod nas u DM-u, nisam sigurna da li još uvek ima. U svakom slučaju, mi smo potrošile kupku sinoć, to jest ja iscedila sam onako do kraja da njoj ne bi ništa ostalo. Mada sam sad u Bečeju kupila neke nove kupke, to ćete vidjeti u nekom od narednih videa, no nebitno da se vratimo na ovu kupku. Prvo zato što je ovako lepa bočica, roza i zlatna. Drugo, miris je fantazija, stvarno se osjeća i ruža i ljubičica. Ja iskreno nisam neko ko voli te cvetne mirise, ali u ovoj kupki je to prelepo spojeno. Kupka ima 250 ml, tako da, eto, zaista sam uživala u njoj. Iako sam vam rekla da konkretno balejne kupke više ostavljaju mirisno kupatilo nego što ostavljaju telo, za razliku od svih onih koje su im po ceni od 120 dinara. Ova kupka jedina ostavlja miris na koži. Verujte mi, nekad uveče sam toliko umorna da prosto ne mogu da mažem mleko za telo. Znači, samo se istuširam ovom kupkom i pomirišem ruke, znači kožu. Ovo fenomenalno miriše, tako da, eto, zaista jako dobra kupka. Nisam se setila sinoć da vidim u DM-u da li ima kod nas. Ali eto, sljedeći put kada budem išla do DM, potražit ću je, pa ako ima kupit ću. Mislim da postojala i neka plava, tako da eto, mogla bih da probam plavu ako je nema. Inače, odličan proizvod. Sljedeće je Avon Care Cocoa Butter Body Lotion, znači mleko za telo, mislim da ste ga vidjeli u prethodnim emptisima. Nisam baš sigurna, ali mislim da potrošila sam bila 2. Ovo mi je sad stiglo negde do pola. Jako je malo potrebno za cijelo telo i veliki plus je to što se brzo upije, brzo se osuši na koži, znači možete da se obučete, a da nemate onaj osjećaj lepljivosti ili ti bilo čega. 400 ml ima, fantastično miriše, pogotovo za ovaj period. Ti tako slatkasti mirisi, meni je ovo zaista odlično i trubim non stop o ovim proizvodima kakao, ali eto, šta ću kad ih volim. Sljedeće je Planet Spa krema sa afričkim shea buterom. Ovo je, kao što sam rekla, za ruke, stopala i laktove. Krema ima 75 ml. Dakle, mislim da ste vidjeli u nekom od videa, možda haul ili tako nešto. Zaista sam je lepo koristila u oktobru, ostalo mi je evo jako malo, ovo će se istrošiti za naredne 2-3 dana, pošto je također malo dovoljno, jer je onako, dosta je hidrantna i evo iskreno, pipne sad ruke, premekane su, ja mažem uveče na stopala i na ruke, također se brzo upija, ima taj neki jači miris, vjerovatno zbog tog afričkog shea butera, ali opet nije neprijatan miris, tako da, eto, super je, možda ne može da traje duže od mjesec dana, ali, bože moj, volim da isprobam svakakve kremice. Sljedeće je Pure Blanca Blush, parfemova mi je druga bočica, znači ona je pri kraju, imam vamo još jednu. Mislim da sam vam negde pisala koji su njene mirisne note, međutim stavit ću vam tu negde kada budem editovala video, eto čisto da znate, ali ona ima cvetni miris. Neko me, čini mi se, pitao koliko se zadržava na koži, pa par sati da, jeste intenzivan miris, kada je naprskate dosta se onako osjeća se i na koži i na garderobi, tako da, eto, to vam je to. I ostali su mi samo proizvodi za kosu. Krenut ću od nečega što sam kupila još letos i ne znam iskreno da li sam vam stavljala u neki video, a to je puder za volumen kose sa mirisom manga i kokosa. Preslatko pakovanje s ovim papagajčićima. Ima, sad ću da vam kažem, 10 grama, bilo je 300 dinara. I nisam bila sigurna da li će mi se ovo ikada naći u favoritima, jer jedno vreme
prosto, kad sam ga često koristila, mislila sam, ma kakvi, nema šansi, jako daje neverovatan volumen kosi, zaista, što se toga tiče, odlično je. Međutim, taj deo na koji utrljate puder, nekako se tu kosa zakori i to deluje nekako onako mnogo čvrsto, kao neka perika, prosto kao da vam nije to prirodna kosa i kad se onako prođe prstima, baš je neki ružan osjećaj. Međutim, kad mi je kosa već onako negde treći dan, sad sam počela da je ne perem svaki drugi, nego svaki treći dan. I zaista hvala dragom Bogu na tome što nekako mi je sad kosa, jel to u boljem stanju, pupu, da ne oreknem da kucam u drvo. Eto, taj poslednji dan pre pranja, vrlo malo ovog proizvoda stavim i zaista je odličan, ima jako lep taj neki tropski miris, ne znam da li ga dalje ima u demu, trebalo bi možda da ima, možda je ostalo par komada, ne znam da li je ovo bilo limited edition, ovde ne piše, međutim evo piše maksimalan volumen, tako da eto, to je nešto što sam voljela da koristim proteklo vreme. Sljedeći takođe Balea, ovo je mleko za kosu sa breskvom i sa kokosom. Dakle, eto vidite, sve što može da bude kokos, kod mene je kokos. Sad sam kupila od Manga, konkretno pre neki dan, i pre sam koristila od Manga i aloe vere, onda su oni to nešto izbacili, sad su ga vratili samo u drugom pakovanju. Tako da, eto, volim ovo njihovo mleko, mislim da mi kosa mnogo lepše deluje kada ovo koristim. Jedan vremenski period sam ga izbacila iz nege kose, onda sam opet vratila i definitivno, eto, mislim da utiče na to nešto, na mekoću kose i na moje lokne konkretno. Tako da, eto, to bi bilo to. Inače, ako vas zanima rutin za loknastu kosu update, snimit ću vam i taj video. Tako da, eto, htjela sam da vas pitam ako vas to zanima. Sljedeći je Balea šampon za loknastu kosu, također ste vidjeli u Emptisima, novi sam kupila da bi se našao u favoritima. Dakle, ovo je također nešto što, eto, prosto deluje na izgled moje kose i meni je ovo sasvim odličan šampon, košta 250 dinara, ima ga, znači, samo u demu, tako da, eto, to je to, vi koji imate loknastu kosu, da znate. Sljedeće je Diplona balzam za kosu. Potrošila sam ga bukvalno dan pre nego što sam otišla u Bečej i onda sam kao luda jurila po aerodromu ovdje u mom naselju da ga nađem. Nigde ga nije bilo i na kraju je dečko morao da me odveze do centra, bukvalno uveče bio kod mene i ja sam bila u fazonu, ja nisam ni počela da se pakujem, ništa nisam spakovala, nemam ni balzam za kosu, kako ću ja da krenem, i onda on se u kola, idemo, tražimo gde god, naći ćemo negde, eto, samo da kupiš i eto, hoću da ti se zahvalim što si tako divan i što ti ne mrzi da me vozikaš po gradu da ja kupim, jel te, sve što mi treba. Dakle, Diplonin balzam sa arganovim uljem, 600 ml, veganski proizvod, jako dobro, ima i pumpicu. Meni sad ovo jako kratko traje, možda nekih meseci i po dana, s obzirom da nekih 7-8 pumpica koristim za pranje. Konkretno u mojoj lokalnoj prodavnici Trnavi 395 dinara, u Liliju je negde oko 600 dinara, tako da 200 dinara razlike uopšte nije malo kad se radi o proizvodu koji kupujete tako često. Tako da, eto, Diplona balzam, non stop pričam o njemu. I ostala su nam, dakle, još dva poslednja dva proizvoda koji su mi bili favoriti. Ovo svetlo je užasno, znači, bukvalno je 5 do 4, a ne znam, kao da je pao mrak. Šta da radim, ljudi moji, izvinite, ali sad ću da pokušam, ali bukvalno da dođem do ispred vrata terase, jer ovako ne vredi. Mnogo je sve tamno, baš je užasno. Dakle, ostala su samo još dva proizvoda za kosu, to je Batiste za brinete. Eto, u Batistu sam isto trubila
mnogo puta, s tim što eto najviše volim za smeđu kosu jer ne ostavlja onaj beli trag. Ovaj ne daje neki volumen za razliku od onog Rose XXL koji sam skoro kupila. Bio je u Maxiju na nekoj akciji 250 dinara, što je baš džabe, tako da sam uzela. Ovaj mi ima isto jako lep miris. Dosta sam ga koristila kad sam se fenirala, s obzirom da sam se u proteklih ne znam koliko mesec dana jako dosta fenirala. Batiste mi je zaista pomogao. Obožavam ovaj suvi šampon i eto, ne znam šta bih vam drugo rekla, osim da uvek moram da ga imam. I poslednja stvar je nešto što ne možete da kupite kod nas, nažalost, i na moju veliku žalost, više nego na vašu, s obzirom da ne znam koliko vas ima loknastu kosu. Ovo je krema za lokne, Curl Cream, Leave-In. Ovo je Agadir Argan Oil. Dakle, krema koju sam dobila od tetke, ovo je kupila u Australiji. Nemam pojma koliko ovo košta, tražila sam nešto po internetu da vidim da li mogu da je naručim kad je potrošim, međutim nisam našla, ali tetka mi je rekla da, naravno, šta god da mi se svidalo od ovoga što mi je donela, da će da mi šalje brodom, s tim što ne znam koliko treba brodu da dopremi sve to, s obzirom da je ona neke stvari svoje iz Australije slala brodom, stvari poslala ih je mnogo pre nego što je stigla u Srbiju i čini mi se da je to stiglo posle 2 meseca, tako da se iskreno nadam da će možda trebati manje vremena za ovakve sitnice i tako to. Krema konkretno izgleda ovako, ima pumpicu i ima, ne znam koliko mililitra ima, 295,7. Stvarno, neverovatna mililitraža, kako su odredili broj. Jako se sporo troši. Ja stavim jednu pumpicu kada operem kosu. Ima jako lep miris koji se zadržava u kosi, što je jako bitno. Mnogo lepo hidrira kosu, neguje je. Tako da, eto, ne znam šta bih rekla, stvarno obožavam ovu kremu, dobra mi je ona Kardashians, međutim nekako sam se zalepila za ovu i ovu stalno koristim. Ono Kardashians sam odnela da mi stoji kod dečka zato što, eto, prosto imam 2 ista fena, logično da će jedan tamo da mi stoji. Imam toliko tih sad kremi za lokne i, eto, htjela sam da odnesem nešto tamo zato što svakako treba mi. Tako da, eto, ovu sam više koristila i nekako sam zadovoljnija njom zato što čini mi se da sadrži više ti nekih ulja i nečega što neguje kosu. Tako da, eto, to bi bilo to. Nemam neke random favorite koje bih vam ubacila. Konkretno, mogu da vam kažem za pesmu. Pesma mi je od Lapsus benda Santa Leda. Dakle, ta pesma moj veliki favorit. Obožavam je. Super im je spot. Dakle, serija koju sam gledala, mislim da sam to gledala u oktobru, sigurna sam, mislim da nisam u septembru, mada nešto, ne mogu sad da se setim, ali mislim da je ipak oktobar, to je Game of Thrones, konačno sam odgledala sve sezone i s nestrpljenjem čekam novu 8. sezonu, ne znam kako ću preživjeti do tad, sad bih opet sve gledala iz početka, ali mislim da ne vredi s obzirom da, znam svaku epizodu, svaki detalj. Tako da, eto, to bi bilo to. Što se tiče filmova, nemam pojma, apsolutno ne pamtim naslove, tako da, eto, ako vam se ovaj video svideo, lajkujte ga, ako se niste prijavili na moj kanal, obavezno se prijavite, ljubim vas sve puno i vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao!